svi Brazilci sanja da dođu u Europu. Iako smo mi, imamo dobar šampionat, sve, ali svi hoće u Europu. Da vidi i Barcelona i Real Madrid i ovaj veliki klub. I kad sam došao u Srbiju, kažem, ja sam mu rekao, moram da to nastavim, da nije samo da dođem u Zvezdu, Zvezda je veliki klub, ali kad mi fudbaler pričamo, hoćemo još dalje. Moj san kao mali da igram u Barcelona, zato što tada sam, kad sam bio mali, gledam Romario, pa posle Rivaldo, Ronaldo, pa Ronaldinho, i to je moja velika želja, znaš, da dođem do to, ali nisam došao, nisam imao toliko sreća i ali sam bio zadovoljan što sam došao u Zvezdu.